Dobroveče, poštovani gledalci, moj ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i meni je veliko zadovoljstvo večeras što mi je goste došao moj kolega Dejan Anđus, sa kojim ću razgovarati o raznim temama. O sportu neću, prosto to negdje nije moja oblast. A inače, danas su ljudi koji govore ono što misle prilično egzotični, obzirom na to u kakvom nam je situaciji novinarstva u Srbiji, a evo, Anđus će se vjerojatno složiti sa mnom. Dobroveče, dobro i došao. Prvo bolje te našao, a drugo, došao sam prijateljski. Znači, nisam došao, došao mi iz penzije pravo. Dobro, onda je čast još veće. A treće, ta teza na početku je dosta pipava, to što si, ta posljednja rečenica. Da su ljudi koji govore istinu egzotični u Srbiji danas. Pa da, zato ljudi kada su čuli da dolaziš u moju emisiju, znači dobila sam spisak pitanja šta da te pitam. Ja kažem, neće biti dovoljno pola sata, ali bilo je opšte oduševljenje, pa očekujem ovako rekordnu gledanost. Pa moram da te pitam na početku, evo imali smo obeležavanje dana primirja, kako se to zove u Srbiji, ali tu se često dolazi do zamjene teza, zapravo to je dan pobede, je li tako? Mm-hmm. Kako si ti rekao, pa zašto dan primirja? Pa ne znam, mislim, ja ovdje istoričar, mislim. Ja samo pitam tvoj stav, zašto se tako stav, tamo govori? Pa prvo, ja sam u posljednjih, neću kažem nekoliko godina, ali već mnogo godina promijenio mnogo stavova vezano za različite aspekte i događaje, od istorije srpske preko sporta, politike i tako dalje. Ja čak volim da čitam alternativnu istoriju, mm-hmm, ili da pričam o njoj. Sad mi nemamo vremena. Koji istoričari zovu šarlatanizmom? Ne znam na što oni... Pa ja te istoričare što su promijenili sve partije, znam o svakom sve, nemoj da ih ponaosob spominjem. Znači, od ovih što hoće da budu ambasadori i pare, do ovih što hoće da budu, što su im očevi bili udbaški novinari, pa također hoće pare. Znači, vrlo dobro znam te familije. Znači, ne kažem slučajno ni ovu drugu biografiju jednog novinara, ne kažem slučajno ni ovu prvu biografiju ekscelencije, istoričara, ne novinara. Prema tome, ja posebnim naočarima sam počeo da gledam i srpsku istoriju i uopšte i taj prvi svjetski rat, bolje da ne komentarišem, i te pogibije i... Ali ta naša potreba da negde umanjimo, znači time da kažemo, ne znam, primirja, a ne dan pobjede, čemu umanjivanje pa gde, nečega što jeste? Pa dobro, ja bi, pitao bih gde je pobjeda, gde je sada Jugoslavija, gde je kraljevina SHS, gde je kraljevina Jugoslavija, pa gde je komunistička Jugoslavija koja je streljala Dražu Mihajlovića, pa šta je sa Titovom Jugoslavijom, pa sa sletovima, pa sa svim sledbenicima, mm-hmm, druga Tita koji su mahali... A čekaj, ti si u početku bio protiv komunizma, koliko znam ideološki? Ja sam bio protiv komunizma za tobože stvaranje velike Srbije. Mm-hmm. Pa sam već u samom početku počeo da žalim za Jugoslavijom, pre svega zbog fudbalske lige, hokejaške lige, košarkaške lige. Ja, razumeš, bilo mi glupo da gledam ovu kvazi srpsku ligu u svim sportovima. Pa sam počeo da žalim za morem. Znači, kakva mi je to država da ne idem na more, na Hvar i tako dalje, ili da ne idem u Makedoniju, u Skoplje, gde sam išao privatno, gde sam na kraju služio vojsku. Mm-hmm. I tako sam počeo da gibam te stavove. Sad, mnogo je to široka priča. Prema tome, početak je bio protiv komunizma i da se stvara velika Srbija. Ajde da kažem da sam ostao još samo ovo protiv komunizma i da smatram da mora da bude društvo u Evropskoj uniji, Srbija u Evropskoj uniji. Tu ću se zaustaviti. Dakle. Dobro, ali ja samo moram da se osvrnem na problem Kosova za trenutak. Samo kada govorimo o komunizmu, možda jedino to neka tekovina od tada jeste problem sa... Ne znam da li baš od tada, opet možemo da idemo ranije, kako je to rešeno u Kraljevini Jugoslaviji i tako dalje. Hoću da kažem da sada možda trpimo posljedice te neke pogrešne politike u to vreme. Tebi je neophodna emisija, ja lično mislim da znam isto kao i on, ali ti je neophodna emisija sa Vukom Draškovićem, na primjer, na tu temu. Znači, skoro smo se mi čuli, Vuk i ja, privatan razgovor i pričali smo telefonom, sad ću ti kažem koliko, jedno 40 minuta, to što je duže od ove tvoje emisije. Prvo smo se Danica i ja čuli. Dobro, to bi trebalo napraviti ovako jedan... Mi smo prijatelji, tako, 30 godina i tako dalje. I sad meni kaže Vuk Draški, slušaj, ti si pravi SPO, jer SPO je istina. A ti si izvorni SPO, bio si u startu i nema veze. I 30 godina kasnije u tebi je ostala istina i ti si SPO. I tako. I sad, sa šalu na stranu, a primjer, Vuk Drašković jako dobro poznaje tu tematiku.
Evo, moram da te pitam i za ordenje. Kritikovao si ljude koji su dobili ordenje povodom dana. Misliš sada ili nekada? Mirja, pa mislim na ovo što se dogodilo juče. Ne, ti mi sada... mislim na dodelu ordenja članovima kriznog štaba i vidi, još nekim ličnostima. Vidi, odmah da ti kažem, ja, gospodin predsednik Vučić, moj nekadašnji veliki prijatelj i kućni prijatelj, od mene ima blanko dozvolu da radi šta god hoće, to je moj stav, tako da ću se tu zaustaviti. Jednostavno, šta god bude proglasio, rekao, uradio, ima moju prijateljsku podršku. Uopšte ne analiziram politički. Bilo šta, dakle, ima moju prijateljsku podršku. I tu se zaustavljam. A inače, ja ne gledam televiziju, inače, by the way, to zna i on. Znači, ja ne gledam televiziju i ne čitam novinu. Ali opet znaš, imaš informacije više nego... Da, ako ti kažem ne gledam televiziju, znači da ja nikad nisam gledao taj krizni štab, razumeš? Tako da pojma nemam šta oni govore, niti ja to pratim. Niti imaš problem sa COVID-om, pandemijom, to sam ne znam, ja uđem u kafić, pitam ljude, razumeš, vidim tamo, pitam ljude šta ima danas, je li ima gosti u kafiću, šta se dešava. Masku ne nosiš? Masku ne nosim, nikad nisam stavio, mislim, ja sam u prodavnici, zbog ovih žena, prodavačica, da mi ne kukaju tu. Pa nije valjda da te maltretiraju? Ne maltretiraju me, to je moja dobra volja. Mislim. Drugo, nisu, ne u svim radnjama, tamo gde me znaju, a tamo gde me ne znaju, znači, lakše mi zbog njih, mučenica. Znači, eto, tu znači, sam. Znači, negde misliš da je to ipak, kako jedno, to uzime nekom globalnom... I u jednoj instituciji sam, državnoj instituciji sam išao na sastanak, pa sam stavio masku. Dobro, ali... Dole me zamolilo ovo obezbeđenje. Ali da rezimiramo samo kad je reč o COVID-u, dakle misliš da je... Privatno ne nosim masku, ne bavim se uopšte COVID-om. Globalna zavera ili prosto zaista virus krenuo koji... sam na letovanje u Španiju u julu i izgubio sam pare kao na kladionici, jer mi je avionska karta... Kupio sam dve avionske karte i nisam imao QR kod. Samo sam imao PCR test. A morao sam da imam i taj QR kod, takozvani... Gde idem precizno? Ja ne znam gde idem precizno, jer sam krenuo za Barcelonu, pa možda na drugu destinaciju, nije važno sad da pričam privatno, Majorku i tako dalje, nisam ništa rezervisao. I onda je ostalo sat i 20 minuta da se to rezerviše tamo po metnjama, po aerodromu, ljudi stvarno su izašli u susret. Mislim, jezere Srbije, gospodine, Anđu, sve kajma, sve u redu, tako da imam dve avionske karte neiskorišćene. Dobro, znači, bio sam spreman da idem i u Španiju. Sad je... Ja stvarno ne znam, imam mnogo prijatelja u Španiji, jedan moj veliki prijatelj trenutno živi u Beogradu, pola-pola, i sad ne ide u Španiju zbog toga. Iako će mi čoveče, koliko vas Španija ima stanovnika, 60 miliona, pa šta svi nose maske, njemu je čerka tamo udata, kaže ona nosi kad idu. Ne znam, Barcelona ima 4 miliona ljudi, da svi nose masku, nemam uvid, mislim. Znači, prema tome ne pratim i to je toliko. Znači, ne možemo da pričamo ni o novoj vladi, jedan komentar pošto si rekao nećeš da komentarišeš poteze predsjednika Vučića. Ma ne, ništa. U ime prijateljstva, znači, isključivo. Znači, tu se zaustavljam. Dobro, mogu da te pitam za ovu situaciju sa migrantima? To mi isto jako bitan tvoj stav tu. Sve češće su ti napadi, imamo problem sa tim kao zemlja. Što je Koštunica i zašto se to u medijima prosto nešto? Ja sam sad kao Koštunica, ne znam, nemam statistiku. Nisam zvanični državni organ, ne radim u BIA, nemam pojma kako se zove, koji su pokazatelji. Pa dobro, nije ni potrebno tu BIA, neke informacije su procurele prosto u društvenim mrežama. Pa društvene mreže. Da su ljudi kačili te... Pa tu ima nekih desničarskih grupa, pa ima tu desničarskih grupa koje baš i nisu desničarske grupe. Već se kaže da to nije istina. Pa i vidio sam ja tebe... članove tih desničarskih grupa i na nekim drugim lokacijama, vizualno sam... Dobro, ja poznajem ljude koji su napadnuti, pa zato se pitam prosto... Pa, ja nisam napadnut, a drugo, ne znam ko je za to kriv ili zaslužen, to je izgleda svetski trend. Srbija je samo jedna ruta, koliko sam razumeo, tako? Da, što je jako simptomatično. Za gde idu ti ljudi, tamo, za zapadnu Evropu, šta raditi s njima? Ne vidim ja tu Srbiju da je... ni manje, ni više bitna od celog čovečanstva. I ne vidim rešenje, pravo ti kažem. Pošto s Vučićem nisam u kontaktu više od 3 godine, znači, eventualno da pitam njega kao predsednika Republike, koji ima, pretpostavljam, sve informacije, pa da mi pomogne da mi razreši i tu dilemu vezanu za kako se zove imigrante.
pojma nemam. Kada pričamo o društvenim mrežama, ja sam pomenula sad društvene mreže, ti imaš problem sa cenzurisanjem ovih dana, je li tako, svojih postova na svojoj stranici, anđusizam? Ne, naprotiv, dobro je da si me topi. Eto, to je jako bitno da to prokomentariš. Ja, vidi ovako, ja se ne oglašavam na društvenim mrežama od 2017. godine. To vodi neko drugi, je li tako? Ovo što gledate, čitate ili slušate, to rade neki ljudi meni potpuno nepoznati. To su sve falsifikati, to veze sa mnom nema. Da, i koristi one tvoje čuvene sintagme. To je neko vrlo vešt. Sluga svih gospodara, potpuno bezvesnjak i ostalo. Apsolutno sve kolokvijalni govor. Ili su to pristalice, ili su to pripadnici službe koji se sprdaju i igraju. Uglavnom, to veze sa mnom nema. Dakle, Dejan Anđus, ja sam Dejan Anđus. Dakle, stranica anđusizam, to nije moje. Ludovizmi, ništa nije moje. I živomanija, to, ništa, nije tvoja stranica. Ništa nije moje, ja nemam to od 2017. godine. Eto, a ne znam da li znaš koliko ljudi samo prati tu stranicu. I ne zato što se nečega plašim, nego zato što neću. Ja se ničega ne plašim. Dobro, da li ćemo da te gledamo ponovo negde u medijima, sada si ponovo tu? Pa vidi da ti kažem, da sam hteo da se pojavljam, ja bi se pojavljio. Znači, sam sebe uzeo bih na YouTube-u emisiju, sam sebi, i to bi gledalo milion ljudi. Ali, nevjerovatno koliki broj pratilaca. Dakle, ne treba mi ni jedna televizija, ništa mi ne treba. A ja, inače, to ne planiram. Pa kada lažnu stranicu prati toliko ljudi, onda možeš zamisliš koliko bi to izgledalo da se zaista obratiš negde na YouTube uživo ili da prosto... Tina, ti znaš da sam ja neko ko sve zna. Naravno. Ja ti negde i doživljam kao hiljadu zašto, hiljadu zašto. Kad kažem rečenicu da ne znam ili da nemam pojma, nije sigurno da li govorim punu istinu. E, sad moram da ti... Dobro, dobro. Istina je negde tamo, je li tako? Novinarstvo u Srbiji, kako bi ocenio, evo posle ovoliko godina, mi smo radili zajedno pre nekih možda 8 godina, ako se dobro sećam, 2012. Ne znamo se iz perioda pre, ali možeš da kažeš, evo, prosto jedan osvrt, prosto kako to danas izgleda, pošto imam utisak da su svuda jedne te iste, dakle, vesti, nema tog nekog kritičkog razmišljenja, neke informacije ne dolaze. Pa kažem ti, stalno me... Neki ljudi se proglašavaju mrtvima dan pre nego što umru, gde novinarstvo definitivno pada na ispitu. Eto, i to se dešava. Imali smo slučaj Amfilohija, eto. Mislim, ako ćeš konkretno da ti kažeš. Znam, pa dobro. Tako da... Dobro, imali smo i Amfilohija koji imao jako zanimljive stavove u životu. Znači, Amfilohije koji je promenio jedno 5-6 krucijalnih stavova u svom životu. Amfilohije Radović koji je bio pristalica četništva Velike Srbije na početku 90. godina. Ja lično sam sa Vojislavom Šešeljem išao tada na početku. Inače, tad predsednik Vučić još nije bio član radikalne stranke. Ili, pardon, Srpsko četničko pokret. To je još SČP. Znači, Vučić je došao, mislim, 93. Ovo je neka radnja iz 91. na drugu godinu. Još je SČP, nije radikalna stranka. Dakle, da ubrzam. I Šešelj, ja smo lično išli, nas dvojica sami. Išli smo na neke dve tribine, jedna je bila Smederevo, sećam se, druga je bila Zrenjanin. Pa smo dosta puta obišli tog dana. I u Zrenjaninu nas je dočekao Amfilohije Radović. I onda smo mi ušli tamo u Vladičansku sobu i onda smo sedeli, tada je ublaženo počivši gospodin Radović bio, Amfilohije Radović bio mlad vladika. 1991. godine, koliko je čovjek imao godina, sad je 2020. izračunaj, manje 29 godina. Imao 60 godina. Šešelj je tada imao 30 i nešto, ja sam imao 20 i nešto, ja sad imam 51, a vidi Vojislav koliko ima. Znači, Šešelj je tada imao 36-37 godina. I Amfilohije kaže ovome svom saradniku, ne znam koji je titular u crkveni, pa se molim te upiši u knjigu kad je prvi put četnički vojvoda posjetio Zrenjanin nakon Drugog svjetskog rata. I to sigurno u toj knjizi postoji. Ti znaš, recimo kasnije, sad nisam mislim da pričam o Voji, mom prijatelju i Vučićevom kumu i tako da, šta je Šešelj posle govorio i kakvi su stavovi bili Šešlja naspram Miloševića, odnosno nas, tadašnjih radikala, pa toplo-hladno, pa je Milošević izdajnik, pa je Milošević heroj, pa ga dosovci jure da mu skinu u glavu, pa je izdajnik, pa izdokra, i tako dalje, sva ta gibanja, nema vremena, znaš. I Amfilohije koji je bio veliki pristalica DOS-a.
izlazio na demonstracije sa pištaljkom u ustima. Ne samo on, nego i patrijarh Pavle. Pa kad je Milošević završio u Hagu, onda su ga oplakivali i Pavle patrijarh i Amfilohije. Da, jer oni su mrzeli Miloševića kao tiranina, komunistu, posljednjeg diktatora i tako dalje. A onda su videli recimo da u Hagu se njemu sudi za srpski nacionalizam, za stvaranje Velike Srbije, za sve ono za što su stvari oni. Doduše, oni su na zapadnim osnovama, oni su za kraljevinu Srbiju, što je znači prozapadna, a Milošević je bio imaginarno za nešto, neku veliku Srbiju, ali valjda prorusku, a ne što je proruska, nego što je komunistička. Kasnije, Amfilohije Radović ima izvanrednu saradnju s Milom Đukanovićem. I nalaze se na istom zadatku, a to je podrivanju Miloševića. Milo Đukanović u tom začetku nije pobegao od srpskog nacionalnog bića, on je Nikšićanin, nego je pobegao od Miloševićeve tiranije za demokratiju. Na kraju se to izrodilo u nezavisnu Crnu Goru i u promenu nacionalnog identiteta čak. Ja sam i sa Milom u korektnim odnosima i sa Acom Đukanovićem. Znači, to mene u životu kolje, što sam ja u dobrim odnosima... Ti si poreklom, ako se ne varam... Ja sam Srbin, Anđus Paštrović sa Svetog Stefana. Rođen sam u Beogradu. Meni je otac odatle i deda odatle i svi odatle. I baba mi je od Niklanovića. I Krsto Niklanović mi je stric, vlasnik restorana u Budvi, u koji svi idu. I Krsto i Željko, njegov rođeni brat. I sad... Jer je njihov otac Dušan i moja baba su brat i sestra, Milica i Dušan, Niklanović. Dobro, i na Mila da se vratimo. I sad da se vratimo na Mila, ne na mene. Dakle, Amfilohije tada sarađuje sa Milom. Pošto je Milošević otišao, a došao je DOS, nema razloga za nesaradnju. I tada Amfilohije širi krila u toj, na putu nezavisnoj Crnoj Gori. Onda, sada se, da ubrzam, sad pri kraju, života, on je sada bio, a i ostao verovatno, za Kosovo. I sad, on vidi po njemu da Vučić ni manje više nego izdaje Kosovo. I onda je Vučić po njemu izdajnik. Ja ne vidim da Vučić izdaje Kosovo, a i da vidim ne bih rekao jer mi je kućni prijatelj. 30 godina bio. I ja njemu. Znači, po meni nije izdajnik, ja ne vidim da on izdaje Kosovo. Čak šta više, znam dosta poteza dole koji po meni nisu izdaja Kosova. A opet pričam zato što sam prijatelj, dakle nemam službeni stav. A da, a počinu te vesti. I sad, pa, znači, pravimo genezu, evo. Pitala si me za Amfilohija. Dakle, pa vidiš, na primjeru Amfilohija, koliko je to sve pipavo. Sad, ja se nisam iznenadio da je stigla vest da je umro, već ne bi me začudilo ni da je preminuo upravo u trenucima kad je javljeno, pošto službe sve javljaju. Znači, crnogorska služba je znala da je preminuo, a u crnogorskoj službi ima mnogo prosrpskih kadrova koji jave srpskoj službi. Mislim, ta informacija, video sam ja to. I na kraju krajeva se ispostavilo da nije netačno. Znači, da taj primjer nije netačan. On jeste preminuo, samo što je javljeno da je ujutru, a ne tada kada je javljeno, a tada je zamoljeno od strane ljudi bliskih Amfilohiju da se pomolimo za njega i njegovo zdravlje itd. Prema tome, taj primjer preuranjene informacije vezano za smrt Amfilohija Radovića možda ti nije najbolji primjer. Ima drugi. Ima, naravno, zato sam i rekla prosto da negde, ako možemo sve obuhvatno, pa ne možemo. A što se tiče kadrova, da ti kažem, ja u novinarstvu uvažavam... Možeš li nazvati sve te ljude kolegama? Ne, ja sam izašao iz te profesije, ja nisam ničiji kolega. Ja sam u penziji, ja nisam ničiji kolega, ono, čak ni tvoj sam prijatelj. Znači, ja nisam kolega. Da, bili smo nekada kolegi. Način na koji se u ovoj javnosti spominjalo neki slučajevi progona novinara i način na koji se prećutkivalo vezano za mene što šta, to su nebo i zemlja teme i razlozi. Drugo, ja sam davno postavio bio tu tezu dok sam bio novinar, a to je nemoguće živeti pošteno sa 300 evra.
i dostojanstveno i dosledno. Doduše, nemoguće je živeti pošteno ni sa 50.000 evra. Ali ima ljudi koji žive sa samo... Ali ljudi koji žive sa 500 evra takođe ne žive pošteno kao ni ljudi sa 50.000 evra. Šta radi ti ljudi? Ti ljudi rade isto što i ljudi sa 50.000 evra. Čovjek sa 50.000 evra mora da kombinuje u glavi mnogo toga da bi zaradio 100.000 evra, a čovjek sa 500 evra gleda da se proda gde može i šta može za 600 evra. Tako da što se tiče radnje vezano za terminologiju prodaja ljudske duše ili spas svoje porodice i tako dalje... Eufemizmi. Ekvivalent je... cifra od 60 ili 1000 ili 600 evra. Samo je razlika u klasi. Ko šta koliko. Dakle, kao što je čovek koji posjeduje biznis i 60.000 evra spreman na mnogo toga i na mnogo kompromisa u životu da bi sačuvao kapital, imovinu i razgano posao, tako i čovek sa 600 evra je spreman na mnogo toga da bi mu se plata povećala na 750 evra. A čovek od jedne plate ne može da živi? Ne može da živi, ne može da živi od jedne plate. U Srbiji? I ne samo da ne može da živi jedne plate, nego mora da sluša, znači, šta mu gazda kaže, nema tu priče. Tako da ja lično u novinarstvu poštujem možda trojicu, četvoricu starih novinara, više zbog njihovog eruditizma, zbog tema, u kafani, u kafiću da me zabavljaju, anegdota, znanja, nego samog novinarskog nekog... čina. Čak su i oni bili menjali partije, i ti stari novinari. A kamoli da komentarišem sadašnji trenutak. Žaklina Tatalović, vidim da je tema. Mislim, ja opet neću komentarišem Aca Lukas, privatno moj drug. Znači, Aca je moj drug. A njegov menadžer, Saša Mirković, je moj prijatelj. Kome ovim putem ga pozdravim i kažem da mi se nije javio ovaj tri nedelje. Od dogovora da odemo na ručak, prošlo je tri nedelje, Saša javi se. Dakle, Saša je moj prijatelj. I nekada Vučić je prijatelj. A Aca Lukas je moj druga, inače veliki Mirković je prijatelj i saradnik. Tako da nemam pravo da bilo šta kažem. Privatno drug, nema dalje. Obaška to što je dolazio Aca kod mene u emisiju na temu fudbala Zvezde i tako, Crvene Zvezde i tako dalje. Dobro, on se izvinio, nije... Međutim, ti kad malo bolje pogledaš šta je Aca rekao, tamo je zanimljiva teza je postavljena. I vidim da to niko nije... Da, naišao je na ovakvu priču osudu. Ne, to niko nije primetio tu tezu. Ne, ne, tu jednu rečenicu nije niko primetio. A ono što sam na tu rečenicu primetio sam i recimo biografiju Žakline Tatalović. Znači, ona je do pre 2-3 godine radila na naprednjačkoj mediju, na televiziji Srpske napredne stranke. I bila nagrađena, je li tako, platom redovnom i imala je sva ta dosta skupa putovanja. I bila je očigledno birana kao kadar. Išla je i u Dubaj, i u Moskvu. Znači, pogledaj, odakle je svi izveštavala, odakle je tadašnji premijer, a kasnije predsednik Vučić boravio. Tad je, mislim, bio premijer, 2014. Već nekoliko puta se dešava i toj opoziciji da kadrovi Srpske napredne stranke koji prebegnu sa televizija Srpske napredne stranke, odjednom postaju apologete opozicije. A to se je dešavalo i kroz istoriju u Srbiji. Pa ti i ja smo imali... Evo, Nevena Mađarević. Pa onda, kako se zove ova... Pomozi mi, na TV Novoj, kako se zove Plavuša, lepa ova devojka. Ne znam na koga misliš. Ima ih više plavih, tako da ne mogu... Radila je na RTS-u, pa je prešla na TV Prvu. Dakle, sa RTS-a je prešla na naprednjačku televiziju TV Prvu, gde je bolja plata, napustila je RTS. Ona sada, recimo, vodi na TV Novoj ili na N1 vodi opozicijne emisije. Pa Nevena Mađarević, kažem, takođe. Ne mogu se setiti imena, možete se setiti u naredi 5 minuta. Pa imamo primjer Žakline Tatalović koja je radila, kažem ti, do 2014-15. u TV Prvoj. Službeno pratila posete predsednika Vučića, odnosno tadašnjeg premijera. I sad ja treba, šta, ne razumijem, da se svrstam i na njihovu stranu, kao oni su žrtve.
Prvo, ona nije bila naprednjak kad smo ti ja bili naprednjaci, da skratim priču. Znači, 2010. i 11. kad si ti tamo po mostu vitlala takođe mog prijatelja, Dragana Đilasa, i takođe nekada Vučićev prijatelja. Ljudi, pa da mislimo da su to bili, da su to bile reportaže. Dragana se tamo vijala da ga, kako se zna, kao opoziciona novinarka, da ga tamo, ne znam, degradiraš zbog biznisa i, ne znam, mosta. Koliko košta most, što koliko nismo košta saznali most, dan danas. Ti lično si išla i po Cići zimi i tamo. Da ne pričam, što ti je kasnije jedan kadar napredne stranke tada skidao mikrofon. Znači, očupala ti je mikrofon. Ispred Tadićevog... Pa ja nisam mogla da uđem u Skupštinu grada, meni su zatvorena vrata. Ne, podsjeti me ime te novinarke koja ti je, ili saradnice Tadiće, bila je por parol koja ti... To je, ja mislim, Jasmina Stojanov. Jesi Stojanov. Gde je ona sada? U Srpskoj naprednoj stranci, tako? Kod Krleta u firmi. Tako? Kod Krstića. Ako ti imaš takve informacije, ja nemam. Ne, radi žena kod Krstića, kod... To je marketinško... Da, sam poređenje, da. Tako da je jako to, kažem ti, pipala... Dakle, jedno opšte zamešateljstvo u tom novi... Tako da, 2010. ne da nisu bili naprednjaci i nisu tada vodili opoziciju emisiju. Ili, recimo, na Radio Fokusu, gde smo tada radili Ksenija Vučić, Vlada Đukanović i ja, i kasnije Uglješa Mrdić. Pa ja sam bio za pultom kad je Toma Nikolić proglasio štrajk glađu. Ja sam se čuo sa Vučićem u tom trenutku da produžim program i da izdržim nalet ako upadne policija Mike Rakiće, Borisa Tadića u studio. I tad je počelo okupljanje demonstranata. Prema tome... I sada si sa malo ljudi ostao, kažem, iz tog svetog kontaktu sa Vladom Đukanovićem si i dalje. Pa naravno da ću s njim da budem i dalje kad smo drugovi od 96. godine. Neću da promenim druga od 96. godine. Možem navodim da dakle, ima ljudi sa kojima si i dalje u da kažem, dobrim odnosima. Ono što ću te pitam, pošto privodimo emisiju u kraju... Ja sam s Vulinom u dobrim odnosima, moji drugi. Ne treba mi nikakva policijska usluga. Još me čovjek pita skoro, jel mi treba nešto. Još je bio ministar odbrane, neko ne treba mi ništa iz vojske. Od 89. godine, kad sam izašao iz vojske, ne treba mi ništa od vojske. Prvo te pitam još nešto Bože se vratim u vojsku. Pre... A zašto? Sad čujem, Bože, najgroznije uspomene. Morao sam gledam dnevnike. Tad sam, morao si da gledaš dnevnik u pola osam, kao vojnik. Vidiš tu epizodu, nigde nisi ispričao koliko znam Imaš obuku, 5 mjeseci, 22 dana ideš i gledaš te... Imaš a gde si bio u vojsku? Bio sam obuka, vojna policija, bio sam Sombor, 6 mjeseci, najteža pešačka obuka, pa sam prebačen u Skoplje da čuvam aerodrom Skoplje. Sad svaki put kad idem u Grčku, ja gledam gledam tu... Čako sam nekad pričalo, ko nije u vojsku, taj nije muškarac. Pa da ti pravo kažem, možda je to tako... Da nas voze električne trotinete. Da me neko s ovom pameću tada pitao, ne bih otišao u vojsku, sigurno. Zašto? Ja se recimo slažem sa tom tezom da pravi muškarac treba da ide u vojsku. Da ti kažem... Ajmo, hvala ti na tome, znaš, ali veruj mi... Mislim, meni stvarno ovi što voze električne trotinete nisu interesanti. Da ti kažem, prvo, ne znam šta pamtim od te uspomene. Drugovi s kojima nisam ostao u kontaktu. Bili doušnici tada samo da bi dobio odsustvo i tako dalje. Ulizivali se, isto ko danas političan, ulizuje se kapetanu, poručniku, tamo druga, drugove. Dobro, to je u svim profesijama. Onda maltretira me da trčim na polju, ako sam igrao fudbal, razumeš, i rukom ceo dan kao ludak, razumeš. Danas ne znam više da li mi je ostala ta veština uopšte da rasklopim pušku, tad sam mogao za minut, razumeš. To maltretiranje je delotvorno, to se kasnije pokaže u životu. Razumeš, oficira koji će posle da promene 20 političkih stavova, dakle, takav idiot uzme mene da maltretira, koji posle celu karijeru do penzije na njih 20 godina salutira različitim gospodarima, i kralju i drugu titulu. Je li to ona tvoja sintagma čuvena sluga svih gospodara? Zanima me, šta je u stvari praktično sluga svih gospodara? Tako živi. Sluga svih gospodara je od onog najobičnijeg pojedinca iz mog komšiluka, što je promenio 30 stavova za 30 godina do, kako se zove, ozbiljnih političko-biznis igrača, koji to rade za ozbiljne milione. Mišković i ovo nije važno, sad ispada da spominjem čoveka. Znači, pa evo ti Đoka Momirović, Đoka Mona, ne sin, ne vidim. Đorđe i Nada Momirovski koji je prešao na Ić. Znaš, to je bračni par koji nije izlazio od Dragana Milanovića tada, od SPS-a, Jula, da bi napredovali, da bi uzeli prve radnje za vreme Milošićeve vlasti. Pa kasnije su bili ultradosovci, pa za Miškovića, pričamo o roditeljima.
Razumem. Što znači, da je veliki biznis. A to važi i za moj komšiluk. Ja sam imao komšiju koji se kune u Miloševića i 2001. godine, ma i dio sve. I komšija sluga svih gospoda. Znači, imaš od komšiluka koji ima penziju 20.000 dinara do ozbiljnih ljudi. To. Ali te sluge svih gospodara opstaju kao korov. Nek su živi, ima ih 7 miliona, bre. Nek su, imaš ih u akademiji nauka, imaš ih u crkvi, imaš ih... Pa, spomenuli smo na početku intervjua, probali smo da spomenemo primere. Mislim. Tako da... Evo danas je, moram i ovo da te pitam, predsjednik Vučić objavio da su uhapšena dva bivša predsjednika opština, ja mislim da je reč o Užičkom kraju, Zlatiborskom okrugu, zbog korupcije. E sada, zašto nije urađeno ranije, prosto jer su oni bivši? Vidi, da ti kažem, nemam informaciju. Evo ja ti informišem, to je danas bilo. Ne, to sam čuo. Inače, koju informaciju nemam? Nemam informaciju, ne družim se s Vučićem više od 3 godine. Tako da, ranije sam znao njega direktno da pitam za takve stvari šta se desilo. Da, ne levo-desno. Ja uvek samo gospodara pitam. Gazdu. Ne mogu da levo-desno. To se za mene zna. Znači, da gubiš vreme. Ne, gubim vreme, zumeš. Eventualno mogu Andreja u to vreme, ali da pitam već trećeg ne postoji u mom vokabularu. Naravno, e sad, pošto nismo u kontaktu... Ovo je u redu, samo zašto nije bilo ranije. Pa znam šta si me pitala. Drugo, taj Zindović, on se svojevremeno, on je bio naprednjak. Ja se sećam jedne epizode kad je hteo da se proda Demokratskoj stranci, kad je pomislio da Vučić neće nikad doći na vlast. Ili da kažeš Toma Nikolić, nije važno. Ili jedan i drugi. To je bila jedna operacija tada Mikija Rakića da se potkupljuju kadrovi Srpske napredne stranke koji će da prebegnu u tadašnju Demokratsku stranku, koja je inače meni draža partija nego Srpska napredna stranka. I između ostalog taj Zindović je bio na spisku. Znači, koji se tada nudio da pređe za novac u Demokratsku stranku, da napusti Tomu Nikolića i Vučića. Ili Vučića i Tomu Nikolića, kako, ko je prvo imenovan, da ne uvredimo prijatelje stare. Ja od tada, u mojim očima mu se gubi trag. Ja i ne znam kad je on bio u kom periodu predsednik opštine Prijepolje. On nije sadašnji predsednik opštine, tako godinama nije. Ne, bivši. Znači, on je negde izvučen iz naftalina, ali kažem ti jednu epizodu... Možda neka 14-15, ako se ja dobro sećam. To je bilo pre pola decenije, tad sam imao 45 godina. Tad sam još bio za ženitbu, kad je on bio kadar, razumiješ? Aj, kad si ko ženitbe rekao si, nećeš još u manastir. Šta znači ta izjava? Evo, ja sam pronašla negde da si to rekao. Pa ne znači ništa, ako vidiš dešavanja po manastirima. I tu izjavu sam korigovao. Ne znači ako si u manastiru da nema dobrog provoda. Dobro, nećemo te viđati na televiziji, ali ćemo te viđati po beogradskim restoranima, tako si rekao da ćeš sada više da se posvetiš malo tom bojemskom životu. Pa ja sam se isključivo tome posvetio, nego dolazim kao dinosaurus kod vas nekoliko starih prijatelja. I to zato što me privatno zovete i ne mogu da vam kažem ne, inače, nema razloga. Ne, ljudi vole da te vide, ja ne mogu sad sve ti objasnim, da se tvoji segmenti tvojih emisija na YouTube-u dele i to je postao kult. Dakle. Hvala lepo, ja to sve znam. Ja u ovoj zemlji mogu da budem samo predsjednik Republike. A pošto je to trenutno Vučić, to je kao da sam ja... Znači, a dobro, idu predsjednički izbori. Pobedit će u njima u prvom krugu, 2022. To sam ja prvi prognozirao. Drugo, ja sam i rekao da je Vučić novi Tito. Znači, obe teze su moje. I u 28. godini. Znači, o pobedi u prvom krugu 2022. i da je Vučić novi Tito. To su moje teze. A već ako mu bude dosadilo 2028. zna moj broj telefona. Da. Znači, pa koliko ćeš sada imati godina? Pa taman. To su te godine za Joe Biden. A da, nismo prokomentarisali Bidena Trumpa. Prosto ima toliko da toga. Da je Joe Biden izlapeo. Da je Joe Biden izlapeo... Ali nije još ništa gotovo. Gotovo je. A inače, Joe Biden ima 77 godina, a Trump ima 74. Znači, razlika je 2,5 godine između njih dvojice. Ali kako gotovo kad je Trump smenio ministra odbrane i ljude koji su radili Pa još ima pravo. Do decembra bi trebalo da se marketing. Znaju, kažu konačni rezultat. Pa dobro, on ima još pravo. Vidjet ćemo kad bude bio na sudu. Od januara meseca... Znači, ostavljaš mogućnost da može doći do promjene nekih? Ne, ostavljam mogućnost. Joe Biden, novi predsjednik Amerike, vidjet ćemo Trumpa, kad se budu poveli postupci o zavisnikom njegovom delovanju. I to je bila isto smešna situacija. Mene pitaju ljudi, pitaju me u kafićima. Čekaj, rekao. Znači, dođe čovjek koji voli Vučića. Pa kako onda voliš Trumpa kada opozicija kaže da je Trump ponižavao Vučića, da je potpisao onaj papir tamo, da je sedeo na hoklici i tako dalje. Dakle,
kako možeš da voliš i Vučića i Trumpa, kad ispada da je Trump neprijatelj Vučića, natero nas na onaj papir ovom. Ili... Dobro, ali Biden je rekao da Srbe treba bombardovati i da su Srbi, ne znam, vrlo neki pežorativni komentari. To sve stoji, nego pričamo o sadašnjem trenutku. Pa dolazi ovde tri puta, pa sam Vučić kaže, je li igrao u Skadarli sa onom Burduševom sestrom, glumicom tamo, kao veliki prijatelj? Upravo Joe Biden, tako, pre 5 godina. Da, sveće se stojane iz Skadarli. Dalje. Dođe tip koji mrzi Vučića. Pa gledam kako mrziš Vučića, a voliš Trumpa. Kako se zove... Pa... Očekivali ste da Trump uhapsi Vučića. Pošto će da Trump uhapsi Vučića kao saradnika Soroševog i tu Antifu i tako dalje. Pa zato volite Trumpa. Znači, nemoj da ih sada imenujem, je li tako? Bivše kolege novinare, znamo koji su na YouTube-u, koji su obožavali Trumpa, jer će Trump da skine Antifu, Soroševce, pa će u tom naletu da skine i Vučića slasti. A onda se ispostavi da Trump je primio samo Vučića u predizbornoj kampanji i nikog više. Dakle, kao rođenog brata. A onda su tražili razlog da kažu da on sedi na hoklici. Pustiti da on sedi na hoklici. On je jedini koji je došao kod Trumpa i jedini koji je potpisao uz Ameriku i Gvatemalu vezano za Izrael. Što meni opet nije bilo jasno. Mislim, ja sam pristalica Izraela u odnosu na Arape. Jer u znak zahvalnosti mi smo dobili izraelsko priznanje Kosova. Ne razumem je, nisam ukapirao. Znači, onog momenta kad smo mi jedini uz Amerikance podržali Izrael i ambasadu Jerusalimu, tog momenta je Izrael priznao Kosovo. Nije mi jasno. Mislim, ne mogu izvući logički zaključak. Pa valjda bi Izrael trebao da natera savezničke svoje zemlje da otpriznaju Kosovo, a ne da on lično... Prvi prizna Kosovo, minut jedan posle potpisivanja tog dokumenta. Dakle, vratimo se na ove, dakle, što mrze Vučića, čekali su da ga Trump uhapsi. Trump ne da ga neće uhapsiti, nego ga čovjek prijima. Jedino Vučić odlazi kod njega i se ispostavi da jedno beogradska štampa brani Trumpa. Prima tome, ovi iz opozicije, ništa im nije jasno. Kad mrzite Vučića, kako volite Trumpa, a i ove pristalice Vučićeve, kako volite Vučića, a volite i Trumpa, a Trump, pa gori je papir Trump ponudio nego što je Joe Biden, na primjer. Prema tome, sve je pomešano, sve je nekonzistentno, sve je jedna opšta papazjanija. Izvuci mi logički zaključak. A inače, moj zaključak, ovako sa strane, i kažem, nije ni lako ni Vučiću, znači, tu su i svetski ludaci, tu su i domaći ludaci. A kako se zove, a njega nemam pravo komentariše kao svog prijatelja. Ćao, tema ćao. Nego, kako se zove, ja lično sam razočaran u Trumpa, mislim, to je civilizacijska sramota, uopšte kada gledati, mislim. Tako da je sasvim normalno, ja sam inače prvi rekao da će pobedi Biden, čak sam napisao nekim kolumnama u Alu, još u maju mesecu. I to je prosto neverovatno kad ti vidiš kako taj jug Amerike glasa za Trumpa, to je valjda Ku Klux Klanovi što čekaju da pobiju, ne znam, crnce. Znači, ti vidiš sve se crveni dole na jugu, Tennessee, Alabama, sve živo, a sve što je građanski urban, ono glasa za demokrate. Kalifornija, Los Angeles, New York, Washington, Massachusetts, Boston, Chicago, Illinois. Ja lično ne bih volio da budem nikada deo te populacije, to... dno od nas, sa jednim zubom u glavi, pravo ti kažem. Dobro, hvala ti na ovako iscrpnom odgovoru po više tema. Nadam se da neće sada nestajati na duže iz medije ili hoće, što ti je već u planu. I da ćemo se videti uskoro i da ponovo komentarišemo neke interesantne teme, pošto je Srbija... Koristim priliku da pozdravim moje drugove, Nikolu Stanišića, Nemanju Ivanova, Emira Srebrenicu, Momčila Milenkovića, ljude koji široj javnosti ništa ne znače, meni u životu dosta znači. Ja ću gledati pa ću shvatiti. Hvala ti još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.